Marko Vukićević, moj vaš gost, poštovani gledalci, glumac, ali ne samo glumac. Slažem se, Marko. Sve glumac, voditelj i tako dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Bolje vas našao, pozdrav vama i svim slušalcima, gledalcima. Hvala lepo, dolaziš iz Sremske Mitrovice. Baviš se glumom, ali šta još voliš? Pa volim glumu, volim sve što se tiče scene i tog javnog nastupa, mislim ne baš sve, ali glumu jako volim, bavim se, to je nešto što ispunjava. Uz to sam radio i neke dečje animacije, što je slično i povezano i sa tim što ja studiram visoku pedagošku školu, visoku školu strukovnih studija za vaspitače i poslovne informatičare Sirmije u Sremskoj Mitrovici. Tu imamo dosta kreativnosti, mada se ja i ranije, mislim, bavim svim tim. Radio sam i kao voditelj različite manifestacije, programe i tako dalje. Dobro, šta si do sada sve glumio? Šta bi voleo da glumiš? Dobro pitanje, pa šta bi voleo? Pre svega igrao sam u različitim predstavama. Igrao sam vodvilje, komedije, drame, recimo neke od dobrih komada stvarno koje smo priuštili publici. Recimo Putuće pozorište Šopalović, musical Briljantin smo radili pre par godina. Kao deca smo igrali školske predstavice, recimo da navedem Taj ludi svet, Todeta Nikoletić je tekst. Ljubavni četvorugao, radili smo TV Manijak predstavu, parodiju na televiziju. Igrao sam u predstavi Porok, igrao sam u predstavi Boing Boing Vodvilj koju sam i režirao. Dosta festivala smo prošli, takmičili smo se. Bili smo i u Pazovi sa predstavom TV Manijak pre par godina. Tu smo revijalno igrali na susretu amaterskih pozorišta. Tako da, to je to otprilike. Koja je razlika između amatera i profesionalca? Za mene je to isto. Glumac pa glumac na sceni. Jeste. Pa ja sam... Samo što su ovi poznatiji, više ih ima u reklamama, u filmovima i u pozorišnim predstavama. I više ih ima na birovu, jer mi kao amater ne možemo budemo na birovu dok ovi koji završe. Pa znate kako, Dobro, da se završi fakultet, to se razume. Naravno, postoji nekoliko tih akademija. Ja sam razmišljao da, ja sam i probao jednu, nažalost ništa nije bilo, ne samo ja, već dosta nas mladih. Mada treba verovati, treba se dobro spremati i nikad se ne zna izaći na prijemni i probati. Ja znam kako je kad si amatera, kako je kad si profesionalac, ne znam. Ali to je gluma, to je taj svet, to su daske koje život znači i svi mi koji to volimo, što nas to ispunjava. Uživamo, živimo kroz to i tako dalje i tako dalje. Sve se lepo proba, pa generalno, pa sve, ali opet se dešavaju na sceni eksperimenti, opet se dešava da neko od kolega zataji ili tekstom ili učima. Pa ima svega, kad smo kod proba, dosta treba raditi, dosta spremati nešto. Prvo idu te čitalačke probe, čitalačke čitajuće, dosta treba da upoznaš lik koji tumačiš. Treba da upoznaš ekipu sa kojom radiš, bez obzira što se mi privatno znamo, da se mi upoznamo kao ekipa likova. Kakva je to klijentela koja igra u tom i tom komadu. Dosta mizanscena, dakle sve te probe, vežbe na pozornici samoj, treba prosto uvežbati scenski pokret, scenski govor na kraju kad smo kod generalnih tih efekti, promene, svetlosne, muzičke itd. itd. I uvek dođe do tih kikseva, ali mislim to je nešto što je normalno, što je neizbežno. Sve ide uživo, nema prekida, publika ne sme da trpi, ne sme da vidi, mislim, i da primeti grešku, mi to treba da izvedemo, da se oni zapitaju da li smo mi to, da li je to tako namešteno, izrežirano ili je stvarno greška. 22. je godine, da. Mlad si, pred tobom je lepa budućnost, šta ćeš biti, glumac ili prosvetni radnik? Pa nikad se ne zna. Tako da... Dobro, završit ćeš fakultet, bit ćeš učitelj ili tako? Učitelj, vaspitač, da, to je naš smer u Mitrovici u visokoj školi. To svakako, a što se tiče akademije, težimo ka tome da idemo na akademiju, da se to završi. Vidjet ćemo. Nikad se ne zna. Za sad sam, imam želju, ali vidjet ćemo kako vreme kaže. Šta je na repertuaru Mitrovičkog pozorišta? Je li sada pauza ili se izvode predstave? Ne, naprotiv. Iako je leto, imali smo pozorišno leto Tragove. Mitrovičani su mogli da vide dosta dobrih predstava što iz našeg repertuara, što gostujućih. Mi smo igrali komad Žalošćina porodica, s kojom nastupamo u Pećincima u okviru njihove manifestacije Kulturno leto.
Igrali smo Žalošćinu porodicu, Nušićev komad, ali totalno modernizovan i drugačiji, tako da vidjet ćemo, to je sad. Nisu o Žalošćini ili su i dalje o Žalošćini, ima više komedije. Dosta komedije, da, dosta komedije, dosta realnosti, ali... Pa sad, šta je to izmenjeno? Pa to bi morali doći da pogledate, da, pa vaša ekipa malo da snimi, da snimi delove, pa da gledalci imaju prilike da vide. U principu, interesantno smo, mogu slobodno kažemo, radili. Drugačije, mislim, uvek će biti onih u publici koji će reći, e, ovo je okej, okay, ovo nije okej. Okay. Tako da, da li su oni ožalošćeni ili nisu, sve će biti, samo nisu ožalošćeni. Bitno im je da dođu do tog imanja, nasledstva i tako dalje i tako dalje. Prosto ljudi su takvi. Ili imaš nekog uzora kada su glumci u pitanju, glumice, glumac, ili ideš nekim svojim putem? Pa nemam stvarno sa nekog uzora, prosto poštujem mnoge dramske umetnike, poštujem veličine srpskog glumišta, kako da kažem. Meni je, recimo, fantastičan glumac Nebojša Glogovac. Njega sad nema, nije toliko aktuelan. Nisam imao prilike da ga upoznaš? Nisam imao prilike, ali koliko sam ja video to kroz uloge, kroz filmove i tako dalje i tako dalje, stvarno mi je jedan izuzetan. Šta bih volio da igram? Da. Koji bi to bio žanr? Pa ne znam, recimo igrao sam komediju, igrao sam drame. Igrao sam i taj jedan musical, ali... Dobro, da se oprobaš u svim žanrovima. Zašto da ne? Igrao sam taj jedan musical, interesantno je, dosta pokreta ima. Tu se igra, peva. Igra se, peva se, treba... Sve, naravno, treba iskoristiti sve svoje te neke talente i oprobati se. Možda neki musical u skorije vreme, vidjet ćemo, nikad se ne zna. Šta nas očekuje, znači, u narednom periodu? U narednom periodu svakako igramo Žalošćinu porodicu. Ima šansa do Pazove da dođete, ali u planu... Pa ne zna se ako, zašto da ne, ako se dogovorimo sa našim kulturnim centrom. Kulturnim centrom u Pazovi i sa ekipom, zašto da ne, napravimo neku razmenu predstava, naravno i Pazova da gostuje kod nas, tu smo, blizu smo Mitrovice. Koja je tebi predstava, odnosno tvoja uloga najbolja koju si do sada? Koja uloga? To je isto kao da, to je isto kao kad pitate majku koje je dete omiljeno. Da, da, sva su deca draga. Pa ne znam koju bi stvarno izdvojio. Sve su mi uloge drage. U svima si drugi čovjek. U svima se osjećaš, ne znam, drugačije, druga koža. Mislim, isto je telo, ali prosto taj duh iznutra mora biti drugačiji. Ti si naš radijski kolega, ti si malo radio i na radiju, ili tako, vidio sam te tamo? Na radiju smo, gostovao sam na radiju Ozonoj emisiji, naš Mitrovički radio, ali smo kao tineđeri imali na nekadašnjem radiju M u Sremskoj Mitrovici, imali smo neku našu emisijicu, to baš pre, pa ima 10 godina nekadašnji radio M, da. Ajde, sad odjavim ovu emisiju. Kako da odjavim emisiju. Ajde. Ja sam gost, ti si domaćin. Važi. Dragi naši gledalci, sa nama je bio naš gost Branko. Pričali smo o aktuelnim temama u Staroj Pazovi, a ja vas sada pozdravljam i vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu.